Šta se ovoj osobi mota po glavi kada si ti u pitanju? Bilo da je ljubavni odnos, poslovni, bilo ko da je u pitanju, hajde da vidimo. Postoji jedna osoba u tvom životu u kojoj je jako stalo do tebe. Ta osoba navija za tvoj rast, za tvoj uspeh. Čini se da je osoba ženskog pola. Međutim, ovde postoji izvesna doza vrlo prikrivene ljubomore. Da, i karte govore o tome da se izgleda tebi nešto vrlo važno i lepo desilo u poslednje vreme, ali da ova osoba, iako te puno voli i generalno navija za tebe, ne može, a da ne oseća tu ljubomoru jer se u njenom životu stvari ne odvijaju trenutno tako lepo. Tvoj uspeh je podsjećan na njen neuspeh, zato što je reč o osobi koja ima velike ciljeve i puno problema trenutno u životu. Međutim, ono što je vrlo jasno što karte govore jeste da ne dozvoliš da ti sve ove stvari prođu neopaženo, i da je jedno razdvajanje vas na neki način na pomolu, zato što ova osoba, bez obzira što te toliko voli, ne može da izdrži da bude u tvom prisustvu, jer joj to smeta. I karte govore o tome da je energija takva da treba da se pripremiš na tako nešto. Napiši mi u komentaru da li znaš na koga se ovo odnosi, da li si se prepoznala. I naravno, lične konsultacije se zakazuju na mom Instagramu milica.tarot. Biće mi drago da sarađujemo. Ćao!